Šta smo mi? Mace! Šta ima ljudi? Slušaj me sad. Trenutno je 10 do 9. Vloguje moja! Trenutno je 10 do 9. Treba se raditi s ekipom i danas radimo nešto što ne bismo smeli da radimo. Opet. Moram da idem da se presvučem, moram se obučem, to jest i da se nađem s ostalima. Tako da, pazi sad. To je to. Se teleportujemo od ostalih. Opa, evo me sad ovdje. I pazi koga sam našao. Zoom! Šta imamo to? Nećemo tamo. Wow, idemo. Idemo tamo. Dok vratiš zašto ti išao da uzme, ja ću stvorim Veljka ovdje, može? Ajmo. Pozdrav ljudi. Da si bre, Veki. Evo me, brate, šta reći? Evo, si spreman za večeras? Spreman, brate. A, biće ludnica. Ja sam ovdje samo da vam objasnim šta se u stvari desilo. Mi smo krenuli da se popnemo na jednu staru zgradu, napuštenu, ali nismo imali pojma kako ćemo to da izvedemo. Sad ovdje vidite kako sam se penjao do prvog balkona, ali mi nismo htjeli tu da stanemo, nego smo htjeli da se popnemo još više. Da ja sednem stanem Bratonjiću na leđa i da probam da se popnem preko njegovih leđa. Da li da stanem na tebe, brate? Na mene? Ajde. Da. Mi smo uspjeli, ali problem je još uopšte što nismo razmišljali kako ćemo mi da siđemo. Rešili smo da ćemo siđemo isto kao što smo se i popeli, tako da sam ja prvi sišao. Kao što vidite, a onda ode Veljko silazi i ovo je dosta smešno. Ovo je bilo nevjerojatno idiotski što smo radili i nećemo ponovo. Nema šanse više, brate. Ali naći ćemo nešto drugo ludo da radimo samo za vas. Sad na žurku. Idemo sad na žurku. Te brate, ja sam čuo nešto. Da bre, ima ništa. Možda se tripaju samo, brate. Čik, čuješ? Čuješ? Nešto se čuje, brate. Jo! Evo, dobro je, brate. To je to. Svadio mi, brate, srcu. Edi, pičku, ja mislio Mare, jebate, bog. Opet na šminku. Ma idi bre, ti još jedan košmar od njega. Traume, bre, sanjam ga, bre. Žurka bila sranje, vidimo se sutra. I dobar dan ljudi, ovdje je moj brat Luka Zaroković i ja, trenutno traveling tu Beograd. Brat vozi 300 na sat, ludilo, će izginem u vodu, nije normalan. Nevjerojatno kako mi sve knap radimo, znači imamo 10 minuta, dođemo do stanice i da kupimo kartu. Aj, nadučajan sam, lopove, ti će ratinje kradu, 1230 dinara. Vrućina. Svako. Čekaj,
ljudi, Luka, hoće vam pokaže jedan trik. Šta? Kako? Oh my god. Što još jedan zagonit kuleti. Slušaj ovako. Pomoću čega čovjek gleda u zvezde? Teleskop. Pomoću čega čovjek gleda bakterije i te gluposti ono? Mikroskop. Pomoću čega čovjek gleda automobile? Oči. A? Oči. Oči be. Kako oči be? Ne. A? Kako? Pomoću prozora. To nema smisla. Malo pre sam mislio, brate. Stigli! Evo sad s Barićem, vidimo se kad se nađemo s njim. Razre snimaju live. Beži budalo, Evo jeca, bre. Ti snimaš live? Ne, dobro, ja samo snimam za vlog. Možeš na Luku, bre. A loži se, brate, čim čule vrele radio traku, brate, kako da se ne loži, evo. Cheese! Great, great. Come, okay, come. Thank you. Tokio do Srbije. Otvara kaže, evo vam je, a što ne kaže? On je otkriva kako da se... Šta smo mi? Vatali, jer ja ne vatam, i ti ne vataš. I konačno idem kući, mi se vidimo kad dođem kući. Kaži čao. Ćao, Htio sam da vam kažem da kada izbacim ovaj vlog, ja ću verovatno tad već krenuti na more, da nećemo izbacivati klipove jedno 10 dana. Snimat ćemo tamo, snimat ću vlogove tamo. Čim se vratim izbacit ćemo puno vlogova za vas. Da biste videli sve te vlogove, morate obavezno da kliknete to subscribe dole. Lajkujte i šerujte nas. Pozdrav u ovom klipu dobija Sofija N. Ako i ti želiš da budeš pozdravljen u nekom od narednih klipova, šeruj ovaj video, javi se macama u DM-u, to jest u direct message na Instagramu, imate dole u deskripciji naš Instagram. I to je to, možda i ti budeš u nekom od sljedećih klipova. Vidimo se!